kako da vam kažem ovo, žao mi je što je od ovoga moralo da dođe, ali eto, šta da se radi, prestajem da snimam klip. Ovako, ovo što ste čuli je delimično tačno, dakle, prestat ću da snimam klipove na određeno vreme, ali dakle na neko vreme, nastavljam posle toga. Leto je, ja svako leto, dakle ne sedim kući celo leto, već idem negde, nešto radim, da zaradim nešto, to je dakle za mene praksa, tako i ovog leta, idem u Požarevac, tamo ću nešto da radim i neću biti kući, što je logično, i neću moći tamo da snimam klipove, zbog toga neće biti klipova dakle u narednom periodu. E sad, koliko dugo neće biti klipova, pa ne znam tačno, mesec dana, možda manje, možda više, ne znam tačno, ali čim budem došao kući, prvo što ću da uradim je da snimim neku igricu. Eto, ja se nadam da ćete vi ostati da pratite, to jest ostatite uz moj kanal, nećete da odete, mada to je vaša odluka kako želite, ali možete da pogledate neki klipčić, da me ne zaboravite i vidimo se.